Tradicija obeležavanja Dečije nedelje u svetu i kod nas meri se decenijama. Dečija nedelja je prvi put obeležena 1934. godine na predlog organizacije Prijatelji dece Srbije, a 1987. godine definisana je zakonom o društvenoj brizi o deci. Manifestacija Dečija nedelja se svake godine održava u mesecu oktobru sa ciljem skretanja pažnje javnosti na decu i mlade, na dete kao nosioca prava, na potrebe dece u porodici, društvu i lokalnoj zajednici, na njihovo pravo da odrastaju u što boljim uslovima, na jednake šanse za razvoj i ostvarivanje potencijala. Ove godine, od 2. do 8. oktobra, Dečija nedelja bila je još jedna prilika da se stvore bolji uslovi za ostvarivanje prava deteta na optimalan razvoj, podsticanjem međugeneracijske solidarnosti. U osnovnoj školi Mara Janković u Kusiću u nizu aktivnosti učenici ove škole bili su i domaćini svojim drugarima iz osnovne škole Dositej Obradović. Teodora Tomašević, 4. razred. Evo Teodora, imali ste lep dan, lepo druženje sa drugarima i drugaricama iz osnovne škole Dositej Obradović. Šta ste sve to radili i kako protičava Dečija nedelja? Pa lepo protiče. Igrali smo se i družili. Šta ti je bilo najlepše? Pa kada sam videla moje drugarice iz Dositej Obradović. A reci mi, Teodora, u petak imate jedno druženje sa bakama i dekama i sa roditeljima. Šta si ti to pripremila da pokloniš svojoj porodici? Ram za slike. I to je to. Natalija, koji si razred? 2. razred. Kako je tebi danas bilo ovde u školi? Imali ste posetu, je li tako? Da. Kako je bilo? Da, dobro. Šta ste sve to radili? Pa igramo se, crtamo sa kredama, imali smo prezentaciju. Ja se zovem Nikola Šerengaća, idem u 3. razred. Dobro, Nikola, kako je bilo danas ovde u školi? Imali ste tu posetu, bili su vam drugari i drugarice iz Bele crkve. Pa bilo mi je lepo, upoznao sam nove drugare i ništa više. A reci mi, tokom cele ove nedelje obeležavate Dečiju nedelju, imate razne aktivnosti, šta je tebi najlepše? Meni je najlepše što se igramo, što radimo zadaci i to. Ja sam Nikola Marković, 4. razred. Nikola, ti već dugo godina obeležavaš Dečiju nedelju od 1. razreda. Reci mi, šta je tebi najlepše? Najlepše je da se igramo, da se jurcamo i da slušam učiteljicu. Jesi pripremio neki poklončić za baku ili deku ili za roditelje? Pa mami poklonim i za tatu i za mamu i babu i dedu. Svima si pripremio poklončiće, a šta je u pitanju? Šta si pripremio? Ram za slikanje. Bravo, hvala. Pa evo vidite i sami da smo imali predivan dan, što nas je plašilo da neće možda kiša. Deca iz gornje škole, Dositej Obradović, posetili su nas. Sada ćemo zajedno sa njima da odemo. Ovde smo se prvo u dvorištu malo družili i idemo do Karaule. Tamo će da nas sačekaju pogranična policija i oni će da nas ugoste, posle toga oni odlaze kući i naša deca kući. A inače, što se tiče drugih aktivnosti, prvog dana, ponedeljak, pošto Dečija nedelja traje od 2. do 8. Imali smo svečano otvaranje Dečije nedelje uz prezentaciju. Koleginica Snežana Vlajkovac pripremila je prezentaciju o dečijim pravima i obavezama. Tu su deca igrala, pevala, družili su se i posle toga normalno nastavu. Juče smo pripremali smo poklone za naše bake, roditelje, po razredima svi smo uradili te poklone i to ćemo u petak zadnjeg dana, poslednjeg dana Dečije nedelje, druženje sa roditeljima, bakama
pošto je generacijski, tako da bake će da naprave kolače, domaće i deca će da malo pevaju, igraju, malu priredbicu ćemo imati i poklonit će te poklone i tako ćemo da završimo tu dečiju nedelju, a inače svakog dana imamo aktivnosti, jednog dana smo, pošto je lepo vreme, da iskoristimo kada imamo i fizičko vaspitanje i bojili su kredama u boji po dvorištu, opet sva deca zajedno, pošto je nas malo, tako da uvek svi zajedno imamo te aktivnosti. Pa eto, to je to. Nadam se da ćemo imati i dalje lepo vreme do kraja nedelje i da to obavimo kako treba sa decom. Molim, hvala i vama. Osnovna škola Đorđe Maletić iz Jasenova obeležila je dečiju nedelju na radost svih učenika, a posebno onih u nižim razredima. Ja sam Đorđina Tarandža, ja sam 3. razred. Đorđina, ti već imaš iskustvo u obeležavanju dečije nedelje. Da. Znaš zbog čega se obeležava dečija nedelja? Se malo podsjetimo i na dečija prava i na vaše obaveze. Da. Znaš ti koje su tvoje dečija prava? Znaš? Da se igramo između 2 vatre, fudbal. Dobro, to danas radite, je li tako? Danas je sportski dan. Šta je u tebi najlepše od svih ovih aktivnosti? Sportski dan i fudbal. Voliš da igraš fudbal? Bi volila da treniraš fudbal? Da. Ja sam Milica Malušev, idem u 4. razred. Milice, ti si već 4. razred, imaš iskustvo i ti u obeležavanju dečije nedelje, evo imali ste niz aktivnosti, danas je sportski dan. Šta tebe čini srećnom i radosnom? To je tema ovogodišnjeg obeležavanja dečije nedelje. Da se družimo, da se igramo, radimo sportske aktivnosti, pevamo, crtamo. Dobro, a šta tebe ovako lično čini srećnom i radosnom? Društvo. Kada se družimo, imam najbolje drugove i drugarice, oni me stalno čine srećnim. A kako se vi to družite van škole? Pa idemo jedan kod drugog, igramo se, učimo, pomažemo jedan drugom. Ja sam Nikola Menićanin i idem u 4. razred. Nikola, pretpostavljam da je tebi sportski dan najbolji u toku dečije nedelje. Da. Jeste? Koje sportove ti voliš? Između 2 vatre, fudbal i tako još puno stvari. A da li se baviš nekim sportom u slobodno vreme? Da, folklorom. Vi ćete imati jedan interesantan koncert uskoro. Da. Hoću. Pa mi ćemo imati 14. oktobra. Pošto nismo imali sad na Oktoberfest, pa će nama biti 14. Oktoberfest. 14. oktobra veliki godišnji koncert, je li tako, Kulturno-umetničkog društva Đorđe Maletić iz Jasenova. Dobro. Ja se zovem Dalibor Šimon, idem u 3. razred. Dalibor, šta je tebi najlepše tokom ove dečije nedelje? Kad se družimo, igramo između 2 vatre, fudbal i još neke sportove. I ti voliš najviše ovaj sportski dan? Da. A se baviš nekim sportom u slobodno vreme? Bavim se kickboksom, folklorom, fudbalom, sad ću još malo. Pa ti si dosta aktivan. Kako sve to postižeš? Dobro. Dobro postižem sve. Dobrom organizacijom, pretpostavljam. Da. Dobro, a tema ovogodišnje dečije nedelje ovde kod vas u školi je šta to tebe čini srećnim i radosnim? Šta ti možeš da nam kažeš? Tebe lično šta čini srećnim? Kad sam sa društvom, kad se igramo, pričamo, družimo i igramo sportove razne. Da, tebe najviše to čini srećnim i bavljanje sportom. Što se tiče same škole, je li teško u školi? Je li mnogo učite? Ne, nije teško. Mnogo učimo, ali meni nije baš teško. A kakav si učenik?
Pa dobro, Odličan. odlično. Odličan, hvala. Tema ove dečje nedelje je za radost svakog deteta i mi u školi negujemo pre svega druženje i igru, kao što možete da vidite, i igramo neke stare igrice. Danas je sportski dan, lepo je i vreme, jednu grupicu imamo na terenu, fudbalskom terenu, tamo igraju dečaci uglavnom fudbal, jer dečaci vole fudbal, a igramo onu staru igru između dve vatre gde su deca jako spretna. Prvi dan, ponedeljak, imali smo aktivnost crtanje po asfaltu. Slike su jako lepe, ima na sajtu škole, Đorđe Maletić. Drugi dan birali smo najlepšu frizuru. Takođe smo davali diplomice najlepšim frizurama i stvarno su se roditelji jako potrudili da te frizure izgledaju kako izgledaju, a stvarno su bili prelepi. Danas imamo sportski dan. Sutra imamo jednu temu, radimo za radost svakog deteta, znači šta čini svakog dete srećnim i radosnim. Već oni tu pišu različite pesmice, sastave, crteže i tako. I u petak ćemo da imamo jednu kolektivnu žurku, gde ćemo mi to sve da učinimo još lepšim, srećnim, vedrijim, da učinimo našu decu srećnim. Uvijek za kraj bude ili neki maskembal ili neka žurka, tako kako bi se zapravo ova dečja nedelja na samom kraju začinila našim najmlađima. Oni naravno u igri pesmi najviše uživaju. Oni su stvarno i zaslužili, stvarno su i dobra deca i vaspitana i sve. U osnovnoj školi Marko Stojanović u Vračevgaju učenici viših razreda pripremili su prigodan program za svoje mlađe drugare uz obavezno posjećanje na dečija prava i obaveze. Jovan Čolak, učenik 5. razreda osnovne škole iz Vračevgaja. Jovan, evo ti sviraš harmoniku, je li tako? Imali ste ovde jednu predstavu za tvoje drugari i drugarice iz škole. Kako je protekla predstava? Kako ti je bilo? Zabavno. Zabavno. A kako je bilo nastupati ispred drugara i drugarica? Pa, pošto su poznati, nije bila baš velika trema, ali A reci mi, koliko dugo sviraš harmoniku? Kad si počeo? godinu i po. Prošle godine sam počeo. A zbog čega si se baš odlučio za harmoniku? Pa moj deda isto svirao, pa mi se svidelo, pa ću i ja.
A jel učiš negde kod nekog profesora? Crkvu kod Nenad Jokanović. Dobro. Jel si još negde nastupao do sada ili ti je ovo bio prvi nastup? Čuo sam imao ispit i u KPC 2 puta. Voliš da nastupaš? Da. A šta kažu drugari? Da. Čestite, da. Da, i čestite, dobro. Hvala ti, Jovane. Evo, pripremili ste jednu lepu predstavu za vaše drugare i drugarice povodom Dečije nedelje. O čemu se radilo u predstavi? Pa radi se o dečijim pravima i o pravima koje bi svako trebao da poštuje. Mislim, i stariji, i mlađi, svi. Međutim, nisu to bila samo prava. Da, bile su i predstave o odmorima i, mislim... I o vašim obavezama. Da. To si izostavila da nam kažeš. Dobro, evo ti imaš dosta iskustva u obeležavanju Dečije nedelje. Šta kažu tvoji vršnjaci? U čemu najviše uživaju? Šta im je najlepše? Pa najlepše je to zato što sam ja dobila tu ulogu i zato što ponosa se time, verovatno. Tokom cele nedelje imali ste niz aktivnosti. Šta je bilo najzanimljivije? Da li je ova predstava? Pa mislim da je ova predstava najzanimljivija bila. Dobra reakcija publike? Pa mislim da je bilo dobro. Hvala, Ana. Ja se zovem Katarina Brankov, 8.1. 8. razred, takođe kao tvoja drugarica Ana. Evo ti si polako na kraju, ali tako, ovog osnovnog obrazovanja, imaš dosta iskustva u obeležavanju Dečije nedelje. Šta je po tebi najbitnije? Pa najbitnije mi je to da sve lepo ispoštujemo i da sve bude kako treba i da sva ta prava lepo ispoštujemo. Obaveze? Da, naravno. Dobro, da li vi poštujete vaše obaveze u školi, baš onako kako je propisano? Da, da. Šta kaže drugari i drugarice? Kako im se dopala predstava? Pa super, uglavnom. Raduju se zato što smo učestvovali, baš mi, ponosni su na nas. Tokom ove nedelje imali ste još druge neke aktivnosti? Da, imali smo bile izložba ovog jesenjeg voća i povrća i takođe smo crtali na polju i bilo je dosta aktivnosti. Dečija nedelja u našoj školi obeležena je baš u dečijem nekom stilu. Čitave nedelje pratile su aktivnosti vezane za temu ovogodišnju koja gradimo mostove među generacijama za radost svakog deteta, pa smo se mi trudili da spojimo mlađe i starije razrede, da se oni druže među generacijama i da to bude čitave nedelje veselo i obeleženo nizom aktivnosti. U ponedeljak smo otvorili Dečiju nedelju nekim prikladnim programom, čitajući dečija prava i znači podsjetili su se svi učenici i na svoja prava i na svoje obaveze. Utorak je bio Svetski dan autizma, pa smo ga obeležili u našoj školi. Znači, deca su bojila u plavo, razne figure, sve je bilo u plavoj boji jer je to zaštitna boja autizma. Sreda je bio dan jeseni, što ste mogli da pogledate ovde. Radili su učenici razne radove sa plodovima i lišćem. Bile su kreativne radionice. Danas smo imali korelaciju u nastavi, nastava tehnike i tehnologije i matematike nazad na sportskom terenu. Znači, učenici 7. i 5. razreda, takođe različite generacije, smo ponovo spojili i trudili se da izvedemo jedan zanimljivi čas u kome su svi oni aktivno učestvovali napolju, radili zadatke i znači družili smo se ponovo. Evo, danas smo isto imali i ovu predstavu koja je spremila koleginica Aleksandra Vukadinović. Predstava je govorila takođe o pravima i obavezama dece i naravno nastupio školski hor koji vodi i sprema kolega Aleksandar Šajin. To je bilo za danas. Dečiju nedelju zatvaramo sutra sportskim susretima, znači sutra će čitavog dana biti sport i to je to. U okviru Dečije nedelje, u čast velikog jubileja, obeležavanja 300 godina od osnivanja Bele crkve, učenici 3.2 odeljenja iz osnovne škole Dositej Obradović sa svojom učiteljicom Jasminom Torturea u prisustvu brojnih gostiju održali su javnu prezentaciju istraživačkog rada na temu Bela crkvo u srcu te nosim. Bela crkva se nekada zvala Vajskiher, Pehentremplom i Biserika Ala. Bela crkva ima 3 parka, gradski, ruski i jedan stari park. Ovo je jedna ulica od Bele crkve.
Bela Crkva je poznata po karnevalu koji se održava već mnogo godina. Aplauz za bravo! U našoj školi već tradicionalno godinama se Dečija nedelja obeležava na jedan standardan način, ali svake godine gledamo da inoviramo sadržaj, da to bude uvek nešto interesantno, nešto neobično, tako da je ove nedelje stvarno bilo puno aktivnosti na nivou aktiva učitelja od 1. do 4. razreda, za koje inače ja imam saznanja. Uvek je veselo, uvek je puno interesantnih priča, a ovo danas je specifično bilo posvećeno, pored prava da saznam nešto više o svom zavičaju, prava iz Dečije nedelje. Hteli smo da stavimo akcenat i da nam ne prođe ova godina bez obeležavanja na ovakav način, 3 veka postojanja Bele crkve. Za nas je to veoma značajan datum i podatak da ove godine Bela crkva slavi 3 veka postojanja. Ovde smo najviše zbog toga i u Dečijoj nedelji, kao što sam rekla. Datum je tu, 15. oktobar se slavi kao što su deca i rekla u svom istraživačkom radu. Učenici 3. 2 odelenja su imali istraživački rad na temu Bela crkva, u parovima su pripremali kod kuće sa svojim roditeljima plakate koje ste mogli da vidite ovde što ih ima na zidovima i pojačali su nas naši drugari koji su redovno podrška nama, sa jednom divnom pesmom. Imali smo prilike da čujemo da su neki od nas i prvi put čuli pesmu posvećenu Beloj crkvi. Stefana, imali ste veoma lepu prezentaciju ovde u vašoj učionici. Govorili ste o Beloj crkvi. Šta si ti to nama rekao o Beloj crkvi? Rekao sam da se Bela crkva zvala Vajskiher Fehentempelom i Biserika Alba. A pre koliko godina je osnovana Bela crkva? Pre 300 godina. I šta si nam još rekao o Beloj crkvi? Šta se sve nalazi u Beloj crkvi? Pa jezera, reka, parkovi. Ima tu i nekih zgrada, je li tako? Da. Koja zgrada je tebi tu nešto bila lepa? Pa... Kako si nam ti opisao zgradu opštine? Šta si rekao? Pa, rekao sam da ima mnogo prozora, terasu i zastavu Srbije. Stefane, ti si zajedno sa tvojom drugaricom, je li tako, radio na ovom plakatu. Pomagali su i roditelji? Pa, nisu nama nešto pomagali. Sami smo mi to sve radili. Petra, evo i ti si sa tvojom drugaricom prezentovao 3 veka Bele crkve. Šta nam ti možeš reći u toku svog istraživačkog rada? Šta si ti to novo naučio o Beloj crkvi? Da se naša škola pre nije zvala Dositej Obradović, već Živa Jovanović. Jesu ti roditelji pomagali u ovom istraživačkom radu? Samo oko lepljenja, ovo smo mi sve sami ispisali. Sve si sam pronašao podatke o Beloj crkvi? Ko je osnovao Belu crkvu? Prof. Merci. A na koji način si ti pronalazio podatke? Šta si koristio? Koju literaturu? Gledali smo istoriju, slike, sve smo gledali, priče. A je li bilo teško? Nije bilo teško, osim toga što smo se napisali, ali nije bilo teško. Dobro. Je li danas bilo ovde lepo na ovoj prezentaciji? Da. Evo, ti si bila danas ovde sa tvojim drugarima i drugaricama, je li tako? Vi ste oslušali ovu prezentaciju. Da li si nešto novo naučila o Beloj crkvi? Jesam. Naučila sam da se pre zvala Biserika Alba, Vajskirchen i tako dalje, da. Dobro. I vi ste drugarima iz 2. odeljenja poklonili jednu pesmicu. Poletela 2 goluba bela. To je pesmica o Beloj crkvi? Da. Gde ste našli tu pesmicu? Sa učiteljicom na internetu. Aha, dobro. I kako ti se dopala ova prezentacija, ovaj istraživački rad? Bilo je veoma zanimljivo. A tokom Dečije nedelje, šta je tebi bilo najlepše? Bilo mi je najlepše kada smo išli u Kusić i u tehničku školu. Druženje, je li tako? Da. Poslednjeg dana obeležavanja Dečije nedelje, osnovna škola Žarko Zrenjanin bila je ispunjena igrom, pesmom i dečijim osmesima.
nedelju. Reci mi šta ste sve to radili? Pa igrali smo, imali smo muzički dan, crtali smo sa kredama i sve u svemu bilo nam je baš lepo, ali maskenbal je najlepše iskustvo. Ja verujem i za mene i za ostale. Maskenbal upravo traje. Koja je tvoja maska? Ti si neka princeza. Da, ja sam Arijela koja je izašla iz vode. Šta kažu tvoji drugari i drugarice? Kako se provode na maskenbalu? Svi utisci su sjajni, nego za malo da ostanemo bez muzike, ali smo sad, zahvaljujući učiteljici Miri i našoj učiteljici sa muzikom i super nam je. I uglavnom su sve, znači, u haljinama, jel? Da, devojčice su uglavnom u haljinama. Alenka, ti znaš da ste se tokom ove nedelje malo podsjetili na vaša prava i obaveze, tako? Tako je. Koje su tvoja prava? Moja prava su da pijem, da idem kod lekara, da se igram, da radim domaći, da idem u školu i tako. Zdravo, ja sam Anđela Petrović. Koji si razred, Anđela? Drugo 1. I u šta si se ti to maskirala? Malo nam objasni. U crnu Drakulu. Jo, zbog čega? Pa tako, mama i tata su mi ovo kupili i to sve. A ko ti je pomogao? Pa mama mi je samo ovo nacrtala, a ja sam htjela masku i rajf. Ti si osmislila ceo styling. Da. A mama je samo rekla, ajde ovu u crnu haljinu. Dobro, a što su rekli tvoje drugari i drugarice na ovaj tvoj styling današnji i na ovu tvoju masku? Pa rekli su, šta si ti, ja sam im rekla i rekli su baš lepo gde si kupila masku. Da. A koja se maska tebi najviše dopada od ostalih? Katarinina i Lanina, evo. Moja drugarica, najbolja. A Lana ti je najbolja drugarica, to je Katarina. Lana i Katarina su princeze. Da, Katarina je Barbie, ona Elza. Tokom dečije nedelje, šta je tebi bilo najlepše, najzabavnije? U čemu si najviše uživala? Pa u svemu, sve je bilo super. Ali današnji maskenbal pretpostavljam da je najbolji. Da, super, ja sam se radovala kad sam čula za maskenbal. Šta ste radili? Đuskali ste, igrali ste, pevali ste? Da, i malo smo se šalili, slikali, govorili šta smo mi. I lepo ste se družili? Da. Bilo je tu puno i drugara, drugarice iz drugih odeljenja? Da, puno drugara i drugarica iz 4. i 5. i 1. i 2. i 3. Svi ste bili tu. Dobro, se vi generalno radujete dečijoj nedelji? Ma da, volimo dečiju nedelju. Irena, u što si se ti to maskirala? Maskirala sam se u lava. Lava? Zbog čega? Zato što ja volim tu životinju. A zašto baš voliš lava? Zato što je ona mačka, moje mačke su omiljene moje biće. Lav je malo veća mačka, je li tako? Je li ti neko pomogao da budeš ovako lepa i da ličiš na lavicu? Da, mama. Mama, naravno. Kako ti je danas na maskenbalu? Mnogo lep dan zato što đuskamo i dečija nedelja je zabavna. Šta ti je najzabavnije osim maskenbala? Zabavnije mi je kada moja učiteljica i moj razred đuskamo, grickamo, pričamo i plešemo. Da si nešto novo možda naučila tokom ove dečije nedelje što se tiče tvojih prava i obaveza? Jesam. Naučila sam da trebam sa svima da se družim. Učiteljica Danijela Živanović pružila je maksimalnu podršku njenim učenicima u toku današnjeg maskenbala. Evo i vi ste se potrudili, malo ste se maskirali. Pa da, ja se uvijek potrudim da budem što bliže deci i da zajedno učestvujemo u ovim aktivnostima tokom dečije nedelje. Dečija nedelja je obeležena u našoj školi tokom svih dana ove nedelje, od ponedeljka do petka. Bavili smo se različitim aktivnostima i crtali smo na asfaltu i organizovali smo zajedničko druženje, zajedničko đuskanje, što bi rekli naši đaci. Zatim imali smo sportska takmičenja u društvenim igrama, a
sigurno je deci najzanimljiviji današnji dan i njihov maskenbal. Njihov maskenbal, zaista su se i deca potrudila zajedno sa svojim roditeljima, kostimi su lepi, maštoviti, različiti, deca se zaista lepo druže i đuskaju. Da, ja želim i ovim putem da se zahvalim i roditeljima, naravno tu su učestvovali i bake i deke i još poneki članovi porodice, a i komšije. Svima hvala što su deci pružili ovo, jer deca izuzetno uživaju da se maskiraju i da se užive u svoj lik. Ja sam to videla i malo pre nego što ste vi došli, mi smo se i fotografisali, malo su i pokazali šta znaju u ulozi svog lika. Tako da ovaj dan deca vole i pamte i treba što češće da im se pruži takva mogućnost da se maskiraju.